Ćao drugari Simono ovdje i mi danas idemo na more. Tako je, evo krećemo. Evo krećemo, da. Evo. Tamo je autobus. Tamo je autobus. I ovaj, jako je dobar autobus inače. Da, je, čak ima i Wi-Fi i utičnice za punjač, tako da ljudi... Da, nismo to očekivali. Ali jebi ga, punjači su nam dole, tako da ne vredi. Ne vredi, da. A dobro, znamo za nazad. Da, ovo se između ostalo. Tako da imamo da putujemo 17 sati. Treba da putujemo. Sreći pa nećemo imati gužbu na granici, tako da... Nadajmo se. Neće ništa biti na granici. Ne vjerujem. Ja sam sanjiv jako ljudi. Cirkus mi je danas bio dana, ali ovaj njen vlog neće da pričam kod njega. A nema veze, navikli su da lupetiš. A dobro, šta sad? Da vide kako si lepa. Ništa ljudi, javit ćemo vam se kad pređemo granicu, ne izlazi iz kadra. Pa gledam tamo stojim. Ma gledaš malo rikice neke da uhvatiš na lepkadi, a? Pa nismo sad na lepkadi. Vidimo se ljudi na granici. Vidimo se kasnije. I Ćale. I Ćale? Tako je. Imitiramo sad muđi postave. Isti. Fali mi kosa. Leva vas, pustit ćeš, a? Vidite kako je lep pogled, morala sam malo da snimim. Upravo smo prešli makedonsku granicu i sad idemo prema grčkoj granici. I Nemanja neće da bude u klipu, kaže da je nebitan. Da se znam. I pogledajte, ne znam da li se vidi, ali kakav je ovdje pogled, jako je lijepo, znači jako. Ali mislim da se ne vidi baš lijepo. Ništa, javit ćemo se kad pređemo sljedeću granicu. Prešli smo grčku granicu. Vidite, Nemanja ne može da gleda. Ajde, pomiri se. I evo, konačno smo stigli u Lepkadu, u smeštaj. Šta imaš da kažeš, Nemanja, za ovaj put? Pa dobro, brzo je prošlo, generalno. 20 sati smo putovali otprilike, a? Pa, sve zajedno smo sastavili. Inače imamo jako lep pogled, sad ću vam pokazati. Pogled na more. Kafa! Evo kafa! Morala sam da pokažem pogled. Znači jako je lepo. I sad moram da idem da pravim Nemanji kafu. Tebe. I evo, došli smo na prvi giros. Konačno, dočekao sam malo čudu. Ajde, jedi da se vide ljudi. Ne mogu, polako. Evo, ne moraš papirati. Stigli smo na utakmicu, a Nemanja? Majno. Kako izdržavaš? Ne znam. Opa. Je li tako živ? Moram malo. Tako sportista? Moram malo. Ajde mi sad jebati glavu. Jo, Bobi, jebem ti! Vrš, joj! Vrš! Ajde, mačan! Jebem ti! Jo, dobro je! Vaso! Tako je! Idemo!
Gotovi, bre, tako je. Gotovi su! Tako je. I evo, probudili smo se i idemo na plažu Milos, je li tako? Da, idemo. Moramo da idemo autobusom, pa jedno 2 km peške i ima nekih 30 stepenica da pređemo. Šta god to bilo. Šta god bilo. Ove, valjno se nećemo izgubiti, ali znaćete ako se izgubimo, a i ako se ne izgubimo. Vidimo, spas. Stigli smo autobusom i sad treba da se penjamo na ove stepnice. Ima, rekli su 30, ali ima 130, vidim. Već smo prešli 50, a? Evo, Nemanja tu zostaje. Milos. Ovo je neka šuma, šta je ovo? Evo više ni nema stepenica. Sad je neki put. Ajde, mani, imam sad. Neću. Valjda neću pasti. Jo, već sam crkla. Javit ćemo se sa Milos plaže. Kaže da je prelepo. Stigli smo, konec. Si crkao. U pizdu. Znači prelepo je, prelepo. Dobro je, budite razni. Evo neki majmun bi ulazi u kadar. Idemo kući s plaže, treba. Crkli smo, prešli smo onu šumu. Treba da im snimaš taj put sutra, prekosno. Pa dobro, kad budemo išli snimat ću put, ali snimala sam i sad malo. Pola sata gore, dole, ljudi, vi nemate pojma koji je to trening. Užas. To ovako strmo, kao bukvalno. Znači... Idemo sad da jedemo, konačno. Crkli smo, ko majmuni, ali bukvalno. Ali je vredilo, zašto je plaža prelepa. Aj, sad treba na nazad busom. Dobro, bar sedimo. Ako ništa drugo. A dobro, ne idemo šumom do kući. Ja, evo, idemo da čekamo autobus. Idemo da vidimo šta ćemo da jedemo. Da ješ se u neku piletinu sa nudlama i pečurkom. Njam, njam. Sad ćete vidjeti. Njam, njam. Moj privatni kuvar, evo ga. Sad ćete vidjeti. Nemanja Triki Blažić, javite mu se ako vam treba kuvar. Jadni ste, sad se prebacujemo direktno u kuhinu. I evo, kao što smo rekli, prebacujemo se u kuhinju. Zavim najmanju kuhinju na svetu, a? Vepre. Ja se okupala, a gospodin kuva. Devojke, trebate naći uvek tako nekog koji će da vam sprema hranu. Izašli smo da se šetamo i mrtvi smo, umorni. Ovde je neka crkva, inače. To i baš je. Pa možda nekog zanima, otko znaš. Lep doručak s pogledom na more. Evo ljudi, upravo se spremamo da idemo na plažu. Danas ćemo ići na gradsku plažu zato što smo ustali kasno i nije nam se cimalo baš. Nismo htjeli da se cimamo, da idemo negde autobusom do neke druge plaže. Evo ga u sranku. Krećemo. Yes. I krenuli smo na plažu. Nemanja mora da tegli moj dušek i mora će da ga naduva. Da, da. Evo, stigli smo na plažu, evo šta sam ona radi upravo. Ništa pametno, naravno. Kad neće da mi pomogne. Šta ti pomoš? Duvam to govno. Sve sam sama naduvala, vidite, a? Ajde, snimate dron.
Upravo ti snima dron kako duva. Ajde, ostaj se. Dupe ti ispalo. I kako si, koliko si debela, dušek si iskrivio sad. A sklonili smo se u hlad zato što je gospodin, znači, jako kilav i crveni za sekund. Jo, ja sam po crvenu. Ja, pa crvenja, kao što vidite. Crveni. Kako lažiš. Ne lažem. Sad da me muvaju neke što je, da moje zmijsko tijelo bez greške. Jo, jo, ubit ću se. E? Ove babe prvo. A? Što skurčiš sa tim polomljenim zubom? Njami. Ja put, sav se ispalio. Šta? Pa ne vidi se ništa. Pa zašto mi sve kao na šorti? Sam glup, otvaram ka sebi. Utvaraš? Da. Pa mi pije kafu, ja mrzim kafu. Pa još si glupa. Ja volim ovo. Ajdeš mali. Alo. Pa ne! Svinje iz Kikinde. Evo, stigli smo u smeštaj sa plaže i kupili smo pagađajte šta? Rozgi. Giroz. Njam. Kako si padne u poraz? Sad je okej. Sad je okej. A kako je bil? Pa to što nisam zakucao u materu u glavu. A kad si budal? Ja budal, što sam se od minut pre kraja da me jebe u glavu. Sreći pa je otišao iz kafića istog momenta. Čuti dobro. Ljudi, to da ste vidjeli. Srebro je ekstra. Ljudi, to da ste vidjeli. Srebro je ekstra. Samo matori debil. Reci. Samo je matori debil i krenuo da navija sa Slovenijom minut pre... Ne, pa bukvalno kraj. A u srpski kafić. Ja vam ne mogu da opišu. Malo je fal napravimo sranje. Malo. I onda te gleda i smeje se. Ne, nije smeje, nego je otišao. Smeje se pa je otišao. Otišao iz tog momenta, nije ne naručio pići. Ja bem mu ja mater, sutra će crći na plaži. Zna se ko je žena. Bebo, jel uživaš? Jel uživaš? A što rozi dušk? Što rozi dušk? Krosa. Pederčin. Nemoj! A, šta ćemo sad, goco? Idem da vozim brod. Idem da vozim brod. Jadam si. Znaš kako je bilo jadno tamo na Milu? Pošto snima tu vlog. Opa! Kaže ona kao, voda je jako lijepa! Idemo brr brr! Ona žvara od Nedovića. Ko ti sa debile da snima? I tu se deli tako, ko meni sramota. Nemanja, ja snimam, znaš. A fora je što se čuje tako. Nemanja hrani ribice. Krenuli smo. Nemanja, stiš u tome gremlju plažu, a? Stišem, ovo. Kakav je prizor? Nikakav. Molim. O, plava banja. Prelepo.
što kažeš za oboj mora? Ništa, žedan sam. Žedan si. Stigli smo vam. Stigli smo na Gremnik. Jako je lijepo. Znači, da li je moguće? Nemanja, on se onesvestio, zato ga nema. Je li tako? Tako ljudi, a? Mašite! Ti joj ne kuliraj. Evo ovaj loser. Ajmo, 5 dana smo na moru, a i dalje mora da se maš. Jao, kako si jadna, e. Evo, sad smo na Porto Caciki, napustili smo Egremni. Kako pa smo bili? Pa bili smo jedan 2 sata. 2 sata smo bili tamo i ona plaža je ekstra. Ova je lepša. E, meni je ona lepša. Ova je lepša 100 puta. Meni je ova. Zato što je belja. Ova je lepša 100 puta. Ne znam. Ona. Ova. Ona. Idemo na Aglio Fili sad. Aglio Fili. Aglio Fili. Lesli smo na Aglio. Lesli van le. Aikula, ide Aikula, Dracula. To je Ajkula došla u pličar? Da. To ćemo pojeti? Neću. Što nećeš? Žao ti je da ostaneš bez mene. Jes. To znam. Šta ću? To znam. Idemo kući. Ćao. Ćao. Mašte. Ćao mama. Upravo smo se išli sa broda. Idemo sad nešto da jedemo, ono mrtvo. A dobro, bilo je lepo. Videli smo 3 najlepše plaže.
jel se isplatilo? Pa videli ste i vi. Ja videli ste i vi, da. Ne morate sad da idete na Lefkadu, a? Šta ti kažeš, jel moraju? Moraju. Moraju. Ne moraju. Moraju. Dobro sam ja sve snimila. Evo, jedan mali drugar. Ovde. Ne. Laje. Drži ovo. Ma uzmi slobodno, slobodno. A ne, hoću da popasim. Pošto danas nije baš najlepše vreme, dolaze neki oblaci tamo, ne znam koliko možete da vidite. Nemanja i ja ćemo ići na vodopade Dimisoari, nisam sigurna da se tako zovu, ali tako nešto je. Evo nas na putu ka vodopadima, valjda nas neće uhvatiti kiša, oblaci su katastrofa. Šta ti kažeš, Nemanja, koja je procena tvoja? Najebali su? Valjda neće, ali... Vidjet ćemo, preživjet ćemo u svakom slučaju. Ajde, vidimo se tamo. Evo šta se radi. Na putu do vodopada. Stigli smo do prvog vodopada, ni ne vidi se nešto kako teče voda, ali ovo je prvi mali. Idemo dalje. Stigli smo! A Nemanja ne sme da priđe. Nije smemo, gužva je ovdje. Evo, upravo smo stigli sa vodopada, šetali smo oko 10,5 km i inače vodopadi se zovu Dimisoari, a ne Dimisoari, kako sam već rekla. I kiša nije ni pala na kraju i više nema oblaka, ali nema veze, bilo je lepo i na vodopadima. Evo nas na gradskoj plaži, malo duva vetara. Malo više. Nemanja tu pokušava žabice, ali ne idem, u meni ide 100 puta bolje. Da neko brz snima da može se vidjeti. Evo, sad ću vam snimiti, ajde. Jel može, Nemanja? Ajde, baći. Ajde. Evo. Ono. Evo, pogledajte moje. Evo sad. Opet moje. Evo sad njegovo. Pazi, pa ti ljudi veruju. Nema pojma. Evo, gledaj. Ajde sad poslom da snimam ja tebe kako ti baciš, imam ti meni. Ajde. Čekaj, opet nisam dobro obacila. Ma, nemoj se baviti. Strašno. Treba mi dip, evo. Evo kako se profesionalno pocrni. Za više informacije obratite se Nemanji. Znaš što to? Kad sednem tako. E, ajde idem u pizdu materiju. U pizdu materiju da idem? Ne znam gde je to. Svašta. Ajde. Evo ljudi, mi smo sad krenuli na... Pa sa plažu imamo da pešačimo jedno 2 km otprilike. Stigli smo!
radimo? Šterem. Evo da vidite. Malo se počastim. Nemlje namoš da se odvoji od pice. Aj gaj sad da mogu da jedu. Ajde. Evo, stigli smo na gradsku plažu. Dobro, ja moraš se deraš ko magarac. Ne deram se, nego sam ti kod uvet. Sad. Pa se ne deraš. Kaj si ti budala? Budaletina. Evo, završio se i poslednji dan na plaži. Idemo u kući. Bili smo na gradskoj i danas. Da, bili smo na gradskoj, a sutra se pakujemo i idemo. Evo, spakovali smo se. Nemanja kuka da je jako kasno. Pa jedan sat, šta nije kasno? Pa nije kasno. Baš. Deda jedan. Deda jedan. Izvini, babo. Evo, čekamo da krene autobus. U 3 kreće. Sad je 12 sati. I bacamo žabice opet na plaži. Nemanja tu samo što ne crkne, kuka ceo dan da mu se spava i da ga sve boli, ali to je normalno. Zato što on deda, teški. Je li tako? Eto vidite more. Poslednji dan. Jesi srećan što iš kući? Samo što ćemo vidjeti Tomicu, a? Samo zato. I švalerku. Švalerku? Da. E, dobro. Razgovarat ćemo. Samo da prekinem. Idem da razgovaram s njim. Evo, lovač rakova. Šta je, nemaš snage? Ne, nego je ovo slabo. E, pa moraš ući. Eno ga. Di je? Eno ga na onu stranu. Evo. Gdje? Vidim ga, malecki. Ušao je. Gledaj. To on pobjeg. Gledaj, gledaj. Šta digu ove zajebance njega, gledaj. Mani ga da živi. Nemanja naravno spasite ljude da im taj lab baci na sred mora. Je sad srećan? Da. Si uspeo u životu? Kako te je prijatelj? Vidite šta one rade o ovom hlebu. Ga? Je to moguće? Su one normalne, što su tako gladne? Pobit će se, međusobno će se pojesti. Vratite, moguće. Evo, idemo na posljednji giros. Šta je? Ide u travu. Kako travu? Ne, a, travicu. Evo, sad ću vam pokazati šta on meni pokazuje. Evo, ovo on meni pokazuje, ovu travicu. Straž. Evo je čudno, gledaj. Evo je. Užas. Evo je. Užas. Aj, pipni, ako smeš. To je ljigavo. Pa pipni, ajde. Jedan, dva. Pogledajte, ljudi, ovde pas ne sme da kenja. Znak da pas ne sme da kenja. Nemanja, što dalje odavde? Ipak nismo još ili na giros, već na pastu, zato što ove izvoljeva kao... Ona, ja mogu da se pasaram u putu.
podneti karbonare, to jest matričane, on jede. Evo kako su prošle paste. Baš su bile loše. Nemanja dobro nije olizu tanjira. Da ima leba. Katastrofa. Se naždara. Baš, evo ima uvaždara. I nju je lepe. Vidimo se ljudi u putu. Ćao. Evo upravo smo krenuli nazad. Za Srbiju. I jedva sam uspela ovo da snimim, zato što mi Nemanja ne da telefon jer... Ja sam kriv sa što ti... Igre i igricu, pa jes. Moram malo predspavati. Igram moje igrice pored svoje četiri. Moje mu je najzanimljivija. Za kaži. Malo ti izbršim jedan video. Molim? Malo falo ti izbršim jedan video. Samo ste igri sa životom. Vidimo se ljudi na granici. Možda i ranije. Prešli smo grčku granicu i evo nas u free shopu. Sad ćemo da vidimo šta ima. Nemanja je popizdao što nema Jordanke. A tamo sam teo traži da kupim. Traži ih ko ozeblo sunce. Tamo sam teo da kupim 1, 2, 3 para. Ti si teo da kupiš. Da imam za bacanje. Pa već imaš za bacanje. Nemanja. Šta je? Ja da kupim ovu torbu. Hajde kreni ovdje. Evo Nemanja. Pravi Nemanja. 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 Nemanja nije našao Jordanke i odmah je izleteo iz prodavnice. Moram malo. Moraš. Koliko košta? Pol pola, evo 20. Goco! Imam slušalice, nove. E, Aleks se ne vidi. Prešli smo srpsku granicu i sad smo u Predejane. I ovo je poslednja pauza i oko sedam, pola sedam smo u Beogradu pa se vidimo tamo. I upravo smo stigli u stan, sad je oko 8 sati, tako nešto. Užasno i... vreme. Užasno vreme, smrzli smo se, navikli smo na ono toplo i sad... Kiša, smo sneg. Došli na minus, bukvalno. Sekire, govna, sve pada. Ništa, nadam se da vam se svidio ovaj vlog i da ste uživali i mi se vidimo nekom drugom prilikom. I lajkujte i šerujte i subscribeujte se na ovaj kanal. No, do triki ten. Slobodno, manjte se ovog kanala. Ćao! Ajde, vidimo se. Ćao ljudi!